Ja se zovem Borko Minčić, rodom sam iz sela Bazdovika, 5.8.1945. godine. Zašto ste došli, Boško, ovde kod mene? Ja sam došao, kada sam išao na glasanje, 17. primetio sam da je moja supruga upisana u birački spisak, a ona je umrla 25. decembra prošle godine. I zato me baš interesuje za koga je ona glasala, jer je bila tamo, sigurno je bila, ali ja nisam video, pa mi interesuje za koga je ona glasala. Hoću da znam. Išao sam tamo u opštinu, hteo sam kod predsednika Vasića da pitam njega, nisu mi dali, rekli su mi da pišem neke molbe, žalbe, u stvari ja to nisam u mogućnosti da. I zato sam došao ovde kod vas da znamo šta se radi ovo sa ovom našom lepom Srbijom. Primetio sam, mi smo u selu Bazovik 40 čoveka, a na biračkom spisku je 80 čoveka. Pokušao sam da pročitam koji su to njihova imena, dok tamo neki jedan stavio šaku i stero me napode. Eto je, tako. Znači, meni se ovo, ne mogu da shvatim šta se ovo radi u našoj lepoj Srbiji. I tako. A kažete mi, kad ste išli da glasate, šta se dogodilo? Kad sam išao da glasam, bili su tamo samo 4 posmatrača, dvojica su valjda iz mog sela, a ova dvojica su, gledam odakle su, i baš i ne znam koju stranku oni zastupaju. Isterali su me iz te sale, dao sam glas na broj 1 i za obe dve liste, ali pre toga došao jedan promoter iz Pirota, dao mi je čitanku i kalendar i kalendar i nudili su me sa kapom i torba neka. Torba, kaže da ideš na pijac, ja ne idem na pijac, nego nisam teo da uzem, jer mi nije odgovarala ta torba i ta kapa i tako. I rekao mi je, zaokruži broj 1. Ne znam ko je taj čovek odavde, iz opštine ili odakle, ili ne znam. A su delili neke namirnice? Nisu delili nikakve namirnice. Ja živim tamo, dao sam moju imovinu, dao mi neku socijalnu zaštitu, 13.000, imam neku minimalno, što je to nedovoljno, što je to, zaista ovo, nemam... Ajde da se vratimo ovo, kad ste vi hteli da vidite za suprugu šta se desilo? Da, hteo sam da vidim za koga je ona glasala. To me najviše interesuje. E, zato sam došao ovde kod vas. Da vidim i da znam i hoću. A šta mi rekao ste da ste hteli, pa je stavljena ruka, šta je da? Da, hteo sam da proverim koji su bili oni. Mi smo 40 čoveka, znamo se po ime, ali hteo sam da proverim koji su oni upisani. Imam i pokojnog sina, Saša Minčić, pa sam hteo baš zbog toga da proverim da li je on na tom spisku. I nisu mi dali, isterali su mi iz te sale tamo gde se. A ko je stavio ruku kad se gleda? Pa ne poznajem njega, ne je mi on poznat, taj čovjek, ne znam koju stranku zastupa, nije mi jasno. A šta je uradio? Stavio šaku na tom spisku da ne bi ja mogao da pročitam, da proverim koji su to ostali glasači. Po imi, prezimljeno se, mi poznajemo tamo, znamo se, po imencu. A vi ste videli da na spisku ima 80? Da, 80 članova. Moja supruga upisana do mene. Moja se zove supruga Vida Todorović, ime oca Ranka.
rođena je 5.8.54. godine. Živeli smo 50 godina zajedno i tako sam ostao sada sam. Živim, eto, kako ga živim. Nemam neku nadu.